Napokon, prvu epizodu mape, čekaj Da, da. ljudi, kako se zove, sad jedno, kako se zove mapa jedove, World in the Jar. Prva. Prva epizoda. Uglavnom igra sa svoja dva brata. Juhu, idemo! Ovaj najbolji brat je imao toliko želj da bude sa mnom u kulipu, tako da... Pazi! On je... Koliko imaš godina ti? Ajde, gukni. Tako da ti izbolje... 8. On ima 8 godina, tako da on ne zna jedinicu i vidite kako napisao Armin. ARMN. Uglavnom, on igra na jako lošem laptopu, ali Najbolji. igra sa 40 FPS-a. Tako je, a koliko ja? Ljudi, Stoje. on ima laptop koji nije ni za kurac, da Tako, moram tako reći. tako je. A igra Minecraft 40 FPS-a. I ja 100. Iljak da li je sakriva. Alo, da li imam snopca? Ajmo mi da krenemo, ha? Ajde, Šta ti da kažeš? počnemo. Pa I hajde. ljudi, imamo neke zadatke u ovoj mapi. Karmine, kopaj to drvo. koje ja Cipaj nisam drvo. izdvojio. I sad ne znam gdje sam skidao mapu, tako da ljudi ne znam baš tačno koji zadaci. Znam ja. Samo da vidimo. Što? Halo ba. Samo da vidimo da li mogu što znali spavno da ovo telefon, ljudi, ja nemam pojma. Ne znam gdje predao karijeru. Ja neko napravio ispratim. Jo. Ko će drugi? Molim, 15 minuta, fino, brojač stavljen. Vidite ljudi, uglavnom, tamo imamo još neki, šta je volka malu, ne znam. Tamo ima oni džavola, Tamo ima kokoški. kao volki, još kao onih istakladnika, šta ja znam. Alo, brate, daj to drvo vam. Daj vamo. Alo ba, kren se. Baci to se. I kao što sam čuo u Puši. komentarima, gledao sam ovu mapu kod Edina Patience. Tako je. Lik je znači Borže, Car. on je naša kraljica. Mi njegovi Armine, mogu se tamo. Mislim, ima tu i sporedni youtubera, Serbian Gaming PR, Muđa, Veki, ima ih, ima. Da, Ali da. uglavnom među najdražima je Edo, tako da... Edo, car, nema šta. Edo krva gotovo. Samo ljudi da popijemo. Uglavnom igram sa bogatom teksturom. Ali, brate, vi ti gdje sam ja dol. Evo gore. Ko ti je zakupo dobro? Pa, kopam kamenje. Kopaš kamenje. Da. Mislim trebalo pričat. Ali pazi ne prije gore. Sada duša. Čekaj. De, Armine, čuti. Nećemo se teleportati. To ostav tu da moramo kako dobro. Da. Gdje nek neko napravi onaj, Šta? kako se zove, Kam? Mač, šta? kuran. Gdje nek neko napravi onaj moćicu za kopanje. Motika. Da, Kakva motika? ovo imam brka. Misliš ovo? Čekaj. Kram, motika, kako hoćeš. Nije kram, motika, baš treba. Ja ne, Za ovu zemlju, jel? da. Evo ti. Drži, kren se, evo ti. Ne! O, jesi glup, motika, znaš šta je motika? Da mogu sijat ove. Evo ti. Pa možeš biti toliko glup, jebe. Drži. Uglavnom ljudi, skinut ćemo vjerovatno sloj ovoga svega, Da, skinu. da bi dobili broj. De, je li imale ovoga? Džavala. Halo ba. Kremete ubalo ovo koji ima lip. Treba će nam drta, pošto nemamo mnogo ovoga. Ja imam jedan sjame. Kako sjeme? Nemamo ljudi zemlje, nemamo kamera, mislim imamo kamera isto. Kamena ima Ali nemamo za kopat da baš. koliko god hoš. Zato ćemo skinuti ovako sloj ovoga. Ovo. Jebe.
čekaj. Drži i idi kamenje kopaj dol. Ajmo dol. Ja sam da to. Moramo naći aeron, 3 aerona treba. A joj, jesu, kajmo mi dijamante naći. A pa da. Najbolje je bilo sad dijamant naći. Uglavnom ljudi, čuo sam da gore ima čest. To ćemo da provjerimo. Da. A to čaj Mislim, sve. nisam čuo, nisam vidio kod Edina Bašića. Like, baš. Uglavnom živjeti što ne snimamo sa Facecamom i nakon toliko dugog vremena mi smo sjetili se opet snimati. Koliko? Nismo se sjetili ponovo Ajmo snimati, ide po zlova. nego smo imali problema sa... Viš Mislim, je. ja sam imao problema sa PC-om. A Erlan nije, Erlan je neki dan i plaćao novu epizodu, tako da je Prekriče. prekričan. Dobar si. Dobar si, da. Da, pa idemo. Prekriče. Čekaj, sad imam da, imaš nešto. Jesi vidiš gore sve često? Aj ti. A? Aj ti. A ja tvoje kamenje. Imam ja drv. Ja kamenje moj. Imam drv. Čekaj, priča. Čekaj. Erlan, imaš ti čim kopito? Imam. Aj, ti prije. Jesi. Mislim da tu gore ima često. Ima gore dijamant. A ja ne vidim često. Pa da uđu unutra. Šta tu sprva stojiš? Gore, ajmo gore. Yes! Jes. Jej! I šta ima? Kao naš smo skrivili u sobu. I šta ima? O, ovo je dijamanti, Pa dijamanti, to sam dijamanti. ti rekao. Čekaj, ovo se traži se. Normalno ja sam jako skoro uvidim. A što ovo? Nema drva, njena. Pa gdje poši? Pa nema. Nemo saplinga. Nema. Pa zašto su uništili ono? Uje. Ovako. Koja oko? Pa znate da nam treba sapling, da ste normalni. Pa ja, ali Pa ti dobro neće. doće, čekaj. Čekaj, ja sad da ti pomognem i ja. Nemoj. Han, čekaj. Evo. Neću ovdje stišati. Nisam ja ovdje. Uglavnom, Erad, pošto ću mi ide stalno, ovo će nam trebati To je podijelio, ja. armor, ali ne te ne prodijeli. To je, treba men vam, bac men. Onda bi ja sam sigurno vat. Uglavnom. Ovo mi ne prav se. To meni. Da. Prav sebe, evo ti stikova, drž prav. Uglavnom, ovo ćemo sve ostavljati ovdje, tako da znamo da nam je sve na jednom mjestu. What, dude? Gle. Zanimljivo jedno ti. Šta dole? Dole lava? Vamo je. Ne znam, ja vidim da nemam jednog saplinga jednoga. Hani. Zašto ovaj sapling ne opada? Aj, čekaj, moram igrati na isti. Ljudi, papaja, ode. Sad bi trebalo da ovo otvore i da dobiju sapling. Gdje jeste našla Iron? Ode ja. Rade, ne i tamo. Što? Jesi mutav, Pa to Išlo smo pod tamo. ovog kamera i odmah tamo. Pa treba tamo ići. Pa neću da nam epizoda završi da vidim. Pa ne, tamo hrane ima. Ne, nismo odgledali. E, A će pa mogu tamo isto? je lava. Gdje je lava? Iz tebe. Imam. Čekaj, ovo spavne. Jes, ode, ne Isto. ima. Ja nemam, čekaj. Ja ga nemam čim kako. Pa kramp imaš. Čekaj, pa da uzmem. Čovjek, krampa nema. Evo sad imam. Ali di majke. Evo ga. What? Paz, ali. Sad tu. Tu sti, až bah. Nemoj lišt trče nam. Aj, ja. Na tebe idemo veraš bah, aj koji. Čekaj. Viš, gdje su? Evi, Ma, bježe da tu. ajde. Ma kreme vas ubalo u oko, ma jebe vam, ja. Gdje su kopaj rup pravi?
Daj, hajde stvarno dođi. Užve, još ti. Idem ja sad u bok. Odi vamo moje djake, Ti ujebo. si loš u pitanju. Armine! Pomagaj mi sad, hajde gotovo. Da mi nema šta stav tu. Mama ima nešto čest. Vidim ja, ima nešto česta, a mi gdje sam čujem leđa. Armine, pazi, Tvoje evo leđa. ga. Krepo. Hajde. Čuvajte mi leđa, ljudi. Ovi moraš bahat pojedeš. Kako je mati? Ostav tu spavne, idemo mi gore. Armine, bježi. Ja se treba tu. Hodi go. Tu ću ovako. Nemoj skruti stvarno. Neće ovako, dosta. Ti će dosta. Ču, ovo, malo smo jebili. Au. Imamo mi šta za jesam. Dobili smo ova dva, kako se kaže ova, dva golda. Dva golda smo dobili. Jebote, snimamo Hamad 10 minuta. Dobro, čekaj, šta te ima? Vidi mača, vidi mača, Armine. To će mi trebati dijeliti. Jebote. Vidi moj sad to Kaže je. i Kika je od javla novi snima. Da, ima. Jesu. Pa Čekaj, jebem. zašto ne dobijamo ognjište? Ovo neće do otpada. Pa neće. Vidim ja, ujebe. What the shit is this? Probaj sa mačem ovako. Eto ga snapri. Evo ga, pokupio sam ga. Jesi? Jesam. Moja sreća. Gdje ću ga ovdje, a? Sam ga pošalim da moram ga, evo ovdje najviše. Evo ga, Samo jedan. evo ga ja. Samo jedan. Tako je. O, jes, puno dobio. Što piše? Word in a... jo, kako ja to čitam? Gdje? Na tu neđe. A ovdje je mapa kako se zove. Ovdje je ja. Tako se mapa važi. Idemo dolje. Čekaj, treba nam jedan ovaj. Pa to smo mogli tu daske staviti. A kako bi vam se navodnjavalo sve da možemo? Zatim nam treba 3 željeza, A, 3 komada. a mora sve trasa biti plati. Tamo to. Željezo. Jedan ovaj. Sad ovdje, Na sebi. ali ti to je sjeme. Ja bi ga posio. Jedan. Čekaj, imam ja sjeme, imam se sada. Tamo to. Ja, brale moj, kopam, tražim more. A dvali. Na to. Uglavnom ljudi, mnogo zanimljiva mapa. Tamo se. Melon! Melon. nam treba. Ja treba melon. Melon. O, brale moj, ovdje željeza nema. Nigdje. A imamo ovdje jedan papski. Čekaj, materina, gdje sta jebem ti, vidi ga. Vidi ga, krenu vam, Jesi pogledao? On ubijam joj. Hodi vamo, tiki. Čekaj, naravno ovo. O, šta ih je? Ubijaj. Ču se žurite tako, pa čekaj. Jesi? Evo me dole, koka mi. Čekaj, moramo ovo napred se. Wo. Šta je bio? Ovo moramo se napred provodi, malo. Pa napravi prolaz. Ja da kopati. Ja bi si išao dole, ali to ne reći. Viđu ovo njemu, to on mene ušio. Ja se moram trupati. Oto škruva, ha? A šta je ovo? A ovo je šuga. Pa kad svi koji nemate ništa hrane. Ja. Da ja sam pored. Gledaj željezo. Daj meni. Koliko ima? Plus 3 željeza. Koliko ima će?
Amine, ježi odavde. Pomažem ti. Neka. Evo ima odgori. Gdje straš ležiš? Kopaj, brale Oj, moj. sine, gdje su ovi sišu dole? Ja kopam. Treba nam ugalj. Ja nasto dijamant. Gdje je djeva? Evo i vam. More. Tamo fino moramo strašiti. Evo i redstone. Redstone. Da. Evo ugled. O, jebe vam. Ja našto opet dijamant. Što ih je? Šta je ovo? Kako ovo sije? To malo. Što ih je? To. To. Kako je ovo sije? Eto se to malo kupiti. Jebe vam ja. Šta je to? Eso. Treba. Eso. A to je služba. Zašto ja rade? Evo, kokavi. Eso ja imam malo dijamant. Gdje? Evo vam. Nije ovo. Dole, Eso. Dole paučine ima one hrpe. Znam, u potke. Evo ga. Treba sići. A ja nek imam 2,5 srce da. Idem ti ja pomoći. Šta si ti? Čekaj, sića se. Vod, čekaj, ovdje kraj, ali ne kopaj dole. Ne kopaj dole ništa. Pa dole ne kraj. staklo. Evo, Evo. 15 minuta smo je snimali. Aj, snimat ćemo još par minuta. Da. Ajmo ove paučinje vam. Ajde mi završavati epizodu, to je najbolje. Jebe vam moj. Ali ajde idemo prvo sićati. To je sić, vidiš šta ih je. Šta ih je, vidiš šta je nas. Da, Dvojče nas. šta? Hodi vam da vas kokamo. Joj bralo. Da ja ovdje moram. Evo ovako. To, Jebe vam državu. idemo. Idemo sad gore. Idemo. Gdje je naše drvo? Ja ne Evo, idu ovo sve primilo se. Ja se sve primilo. Jes. Neka se primilo. Eto, evo. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam sviđa epizoda, ostavite komentar, like, share, subscribe. Volj. I